Trojac koji pleni pažnju gledalaca već godinama unazad ne prestaje da intrigira mnogobrojnu publiku. Miljana Kulić i Laza Čolić-Zola ponovo su pokušali da izglede svoje odnose i sklope primirje, iako je to već mnogo puta završavano neuspehom. Ovaj put Miljana je preuzela inicijativu čineći sve što može da postigne pomirenje. Tokom današnjeg razgovora razmatrali su i detalje Zolinog nedavnog telefonskog razgovora sa Miljaninom majkom Marijom Kulić. Zola je i dalje uznemiren zbog svega što je Miljana govorila o njemu. Ne može da se oslobodi negativnih osjećanja koja su se nagomilala tokom godina koje su proveli zajedno. Miljana je s druge strane nastojala da ga uveri da su negativni komentari bili obostrani i da je bi bilo fer i pravedno da oboje zaborave prošlost i konflikte. U toku razgovora Miljana je naglasila da je važno da ostave prošlost iza sebe i fokusiraju se na budućnost. Zola je međutim skeptičan prema njenim tvrdnjama, ističući da su mu njene reči nanele mnogo bola i da nije lako zaboraviti sve uvrede i povrede. Pokušali su da pronađu zajednički jezik, analizirajući sve nesporazume i emotivne rane koje su jedno drugom naneli. Ovaj razgovor je bio samo još jedan u nizu pokušaja da obnove međusobno poverenje, ali ostaje da se vidi hoće li njihova napetost napokon popustiti ili će konflikti ponovo isplivati na površinu. Pričala si o meni sve i svašta, prozivala si me, ispao sam g zbog nekih stvari, ali to sam ispao zbog tebe, rekao je Zola. Hoćeš da kažeš da ja nisam zbog tebe, upitala je Miljana. Pa jesi, rekao je Zola. Pričao si sa mojom mamom po 10 minuta na telefonu, rekla je Miljana. Pa jesam 100 puta, rekao je Zola. Ja moram da idem kod psihijatra na godinu dana i da se izlečim, rekla je Miljana. Ja nisam ostvaren kao otac, nisam rešio neke stvari, još ne znam gde ću da živim i šta ću, a ti jesi u svemu, rekao je Zola. Marija je s druge strane izuzetno jasna i otvorena kada je u pitanju ćerkin odnos sa Čolićem. Uopšte nisam zadovoljna, najbolje je kada je sama. Znam šta radi, ali ne mogu da utičem na nju i samo šteti sebi. Još uvek joj je stalo do Zole, ali pokušat ću na sve načine da je objasnim da on nije čovek za nju. Misli da će postići nešto ako ga pravi ljubomornim s nekim. Sebe srozava, a njega boli uvo jer je samo gledao koristi sve vreme. Svi su tu preko nje, a niko da pokaže zahvalnost. Ona je od početka sama protiv svih. Ne sviđa mi se također jer pije. Ne pije napolju, ali tamo je nesrećna u ljubavi pa utapa tugu u alkoholu. To je jedino što mi se ne sviđa, ali volim njenu spontanost i te smešne klipove. Smatram da treba da pobedi u ovoj sezoni. Ima svakakve greške, ali foliranti lažov ne volim, rekla je Marija za Pink RS.